Snimuj pa nek imamo dok, šta? Kako će prebacimo? Ajde, samo, možeš ti sam bre. Aj, ja ću poslije. Ali jako. Sad ne paziš polako. A meni policajci su mi. Ja ne pipam kapiju. Jel imaš rukavice? Ne trebam. Dođi vamo snimaj. Da se vidi. Možeš sam? Kako put majke Vuka spavim. Ajde vamo da prebacimo. Moram ja da uđem, a? Ti ćeš da gledaš? Šta? Ajde, promogni mu, daj mi jasno. Vati kafe. Gde? Pa ne vidim. Koja strana? Samo da premogne. Evo ga tu dole beš. Čekaj, ovako ću. Evo, ovdje beš, vidiš ga? Gde ne vidim? Evo ga. Pa možeš beši, pusti mene. Ajde pa dođi ne uzeš, samo ispuži ruku. Pa, Drži ti snima, ja ću. dobro, daj. Ajde, ja ću da je držim. Ajde. Tako. Pazi da ne gledaš nešto. Stavi dole da stija se sve. Si snimao? Evo dok. Kako ti samo da poteći? Kako si izbog? I kuću da snimam. Sad ne vidimo gdje se nalazi. Kameru. Kapiju. Šta si izgubio, je?